Dobar dan svima. Današnji tutorial se odnosi na to kako teče proces popunjavanja zahteva za povraćaj suspendovanog Google Business profila. Kada je Google Business profil suspendovan, a postoji vlasnik nad njim i naravno vi ste vlasnik vašeg naloga, na Google pretragama ćete videti ovakvu poruku. Znači da ovaj konkretan nalog nije vidljiv klijentima i da samo vi možete da vidite podatke koji se ovde nalaze. Proces počinje tako što odete na link za popunjavanje forme. Ovaj link ćemo vam ostaviti u opisu dole ovog videa. I krećete sa popunjavanjem forme. Mi ćemo sada brzo proći ceo proces, vi ćete ići, čitaćete šta i kako, ali ćemo se zadržati na jednom delu koji se zove pronalaženje ID broja vašeg naloga, koji je u stvari najveći, da kažemo tako, kamen spoticanja i gde nam se najviše javljaju ljudi za pomoć. Tako da evo sad ćemo da rešimo taj problem. Znači, vi ste predstavnik, kompanija, yes, idemo dalje, da li je face to face, da li imate nekoliko lokacija za isti biznis, kažete da nemate i onda vam se ispunjava, otvara formular. Ovde ćete naravno da podnesete vaše, ovo je sve ok, ovde je stvar gde se javlja problem, ajde tako da kažemo. Znači, pošto nije vidljiv nalog, ne možete tako lako da mu priđete, ovaj ID je sakriven u business settingsu, profile settingsu, idemo na advanced settings i evo ga ovde broj. Znači, ovaj broj kopirate, prebacite ga ovde i dalje nastavite formular. Ovde opišete u 1000 karaktera otprilike o čemu se radi. Što više dokumentacije je, odnosno što konkretnije dokumentacije, naročito registar sa APR-a ili neki račun gde se vidi ime firme ili znači bilo koji dokument koji će da potvrdi da taj biznis legalan i da stvarno postoji na adresi za koju tražite da se obnovi Google Business profile. Tako da, eto, to vam je ukratko kako ćete da probate da vratite vaš suspendovani nalog. Za sve ostale probleme bit će još snimljenih tutoriala, uvek možete da nam se javite i da zakažete besplatne konsultacije u trajanju od 15 minuta ili da vidimo, da probamo na neki drugi način da rešimo vaš problem. Prijetno i vidimo se u sledećem tutorijalu.